Dalila Dragović je doživjela pomračenje svesti, pa je javno zapretila da će ubiti Filipa Cara i da će mu samo presuditi za sve loše što je do sada uradio u Zatrzi 5. Kontroverzni par već mjesecima skreće pažnju javnosti zbog skandaloznog ponašanja na imanju u Šimanovcima, a ovoga puta Dalila je otišla korak dalje pa je poručila da će izbosti nožem Filipa kada bude spavao, dok je besna sedela u rajskom vrtu i pušila i pričala sama sa sobom. Znate šta je poenta? Da ja sada odem lepo u izolaciju, uzmem nož i izbodem ga tamo na spavanju, izbodem ga na mrtvo ime i rešen problem. Hoćemo i ubistvo da imamo. Imali smo se u realitiju da imamo i ubistvo. Eto, pa onda kada sam luda, da sam luda baš onako za ludnicu. Govorila je Dalila i nije ni trepnula, a snimak su šerovali fanovi zadruge na društvenim mrežama kao upozorenje šta može da se desi pošto je par već pokazao da ne preza ni od čega. Nešto kasnije, tokom večeri, Dalila i Filip imali su žestoki sukob tokom igre istine, zbog čega je i obezbeđenje moralo da reaguje da ne bi došlo do krvoprolića. Naime, Dragojevićka je sedala na kauču, a car je prišao da bi je pitao nešto i tom prilikom joj je pljunuo nekoliko puta. Zatim joj je doneo džoger i stavio ga pored nje, poredeći je sa njim. Posle rasprave ona ga je gađala džogerom i pogodila, što ga je dovelo do ludila, pa je i on nju gađao džogerom kojim je pogodio posred glave. Zatim je uzeo kantu puno prljave vode u kojoj je bio i domestos, zapljusnuo je cijelu. Ona mu ubrzo vratila tako što ga je gađala tanjirima, a zatim počela da kuka što ju je ponovo polio hemikalijama. Nakon haosa, Dalila izletela iz bele kuće i doživjela mirni sam, a sva drugari su je držali dok se bacala po dvorištu imanja u Šimanovcima i pretila da će napraviti karambo. Polio me je do mesta sam, kunem vam se, noćas ću mu glavu otkinuti zbog ovoga i jebo ću mu mrtvu mamu u pičku, ponavljala je Dalila dok je obezbeđenje držalo.